Prvo, nikad... Prvo, dozvolu od vas tražiti neće za ono što ću da govorim, to budete sigurni. Ako mislite da me zaplašite sa tim povišenim tonom, nećete ni vi ni bilo ko u ovoj državi. To je pod jedan. Pod dva, da vam kažem što sam mislila pod tim izrazom kleronacionalističke horde. Kleronacionalističke horde su svi u ovoj državi koji mašu zastavama tuđe države i šede na crnogorsku himnu. Vam jasno? Ako pripadate njima, osjećate se prozvani. Ako ne pripadate, onda nemate potrebe da se javite za diskusiju. Svi koji mašu zastavama tuđe države, bilo koje tuđe države, mimo crnogorske su kleronacionalističke horde. Jedno su, ne govorim ja o svadbama i tim stvarima, mogu li ja da, dopustite mi, kad su svadbe i svečanosti, to je jedno, ali kada se izborne pobjede slave zastavama tuđe države i kada razne, da ne kažem ko će dina crnogorsku himnu, to su kleronacionalističke horde. I tim hordama bit će kraj u ovoj državi. To budite sigurni. Poslanice Vuksanović-Stanković. Samo moment. Poslanice Vuksanović-Stanković. Samo ne vidite. Poslanice Vuksanović-Stanković, ja vas upozoravam. Kolega Milačiću, ja ne mogu. Poslanice Vuksanović-Stanković, samo trenutak. Evo, dopustite mi da... Ja sam rekla da ću vam dopustiti da završite, ali reagujem ovdje, pošto je ipak je prešlo mjeru. Ne, ja sam samo objasnila. Kao što i reagujem i reagujem od sada ćemo se držati... Od sada ćemo se držati proceduralne reakcije 1 minut. U redu je. Da više ovo prekidamo. Izvolite, poslanice Vuksanović-Stanković, još 20 sekundi završite. Pošto su nas ovdje napali da mrzimo Srbe. Poslanice Vuksanović-Stanković, imate 20 sekundi, završite. Ja ne mogu da završim dok ne počnem. A da bi počela moram da imam dozvolu od kolega. Ja ne mogu da vjerujem da kolega Milačić ovdje među nama. Kolega, ste vi tu? Ja ne mogu da vjerujem što vi... Poslanice Vuksanović-Stanković. Ja sam mislila da ste vi volili ko Rusiji. Da ste se regrutovali dobrovoljački, da branite vašu majku Rusiju. Ja ne mogu da vjerujem da vas vidim ovdje. Ja sam mislila da ste već u Rusiji. Vi ste trebali da ste u Rusiji na frontu. Zahvaljujem. Šta tražite u Crnoj Gori? I nadalje, kolega Milatović je optužio ovu partiju da mrzi Srbe. Moja majka je Srpkinja, ćete da kažete da ja mrzim Srbe, s kim se vi to sprdate? Ja! A Bože se čuje. A vi meni ne možete da nađete ništa da sam ukrala, da sam korumpirana. Ja jedina na Univerzitetu Crne Gore nisam stan uzela koji mi je pripadao. Pa ne možete ništa da mi... Znate što? Kolega Milatoviću... Zahvaljujem poslanice Vuksanović-Stanković. Samo da kažem, meni su za razliku od vas djedovi, babe, svi Srbi i prađedovi po majčinoj strani. Ja ne mrzim Srbi i srpski narod. Dobro, ja samo želim svoje državi da odbranim ovu državu od onih koji hoće da je zgaze. A nećete vi ponijeti, ali hoćete da je bacite na koljena zato što hoćete da je destabilizujete. Nećete bačati na koljena. Zahvaljujem poslanici Vuksanović-Stanković. Crnu Goru nikad niko nije bačio na koljena, pa nećete ni vi ni Aleksandar Vučić. Hvala na podučavanju. Poslanik Aleksa Bečić Milačiću, Putina mi pozdravio.